Maja Marinković nije časila časa, već se odmah bacila na zavođenje Filipa cara. Skinula se gola i krenula u akciju, a on se uplašio kad je čuo Aleksandru Nikolić u prostoriji pored okreni se, gola sam, dodala je Maja. Maja je prvo oralno zadovoljila cara, a zatim ga zajahala, počela je da dahće glasno, kako bi je Aleksandra čula, i nije se zaustavljala.